Ja mogu ovo, ja sam spremna, pošto ona dobro, ko još treba poslije pored tebe? Ima još par devojaka samo. Koliko? Ima još 5 devojaka, sigurno. Ja mogu tebe vam da fotkam tu kod bazena. Može. Ne treba im štikla, briga me. Nemam pojma. Možeš tamo, s ove druge strane. Ovo je kao paparaco, bre. Sad on je našao ne gleda za skandal novine. Ili će mi nam paparaco? Da li je realno ovo? Evo je šta mora čovjek se da slika u... E, čvarte, muče po kolu. Radi sad, evo. Nemoj da zidaš sad kad radi. Pusti me, radi. Ali ovo uopšte nije seksi. Ko je? Ovo što ovo? Pa nije, normalno da nema... Nema ne ona... Dolak. Slika. Slika. Pa kao. Uđi u vodi, Lato. Nekak su za to. Mogu da je to bo. Ima što. Tu. Sve hej, baš si bi ubili za ovo telo. Tako izgledam belo, a ti gledaš me belo. Šta, to šta sam tebi ja, si ovde znače. Zato stegni me jače, pa neko nas sad plače. Sve te što na tebe padaju. Ljubav crno na belo, tu za oko ide oko, telo za telo. Ne, ja nisam kao druge, prihvati dragi. Hej, ono što me hladi, to me i radi. Samo gasi, gasi, gasi me tu pred svima. Jer gde ima krvi, tu ima u vati. Ima noći, ko me vređe, da mi se zgadi. Je, to što mi se gadi, to me i radi. Slušaj, idi tamo na sunce. Na sunce idi. Moraš sunce da imaš. Tako, mačoni. Pa, neka se pridruže. Imaš još neke djevojke koje treba se pridruže? Zovi. Može da leg... Ej, lezi dole. Ženu ne kladio da sama, šta te vidi? Pa da se slikaš, naravno. Mira ti kadrove. Milica radi montažu, sve. Montažu.
Gdje su drugi devojke? Sad će ona da ih pozove. Će neko da pozove ove djevojke? Treba neko da ih pozove, ali one znaju. Ti mene čuješ uopšte šta ja pričam? Aha, da ne komuniciram sa njima, dobro, dobro. Ona je sad otišla negdje. Matora, ajde. Što ne želiš slikaš? Slika, peški, kada je matora. Bože, matora, treba je matora. Da slikala si se onda na kepi, sve se. Slikala je malo počinu. Ne moj, ne moj. Ne moj, ne moj. Oštre, ne, oštre mu je pravo vazbuhne i viška. Hvala ćeš moći to vežiš. Da, vežiš. Tamo sam što ne vežiš. Prdne Možeš i neko van. Kakve to ima veze kad si klošak? Čuti, bre, slušao muziku. Ja imam ogledalo srce moje. Pa baš zato ti kažem. Duško, upomoranje. Malko sam ti uzeo kafe, da znaš. Upomoranje. Dolari, dolari. Da, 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 dolari. Drago. Jel ti drago? Šta imaš sa mnom? Anđelo. Daj mi pare, vadi pare. Pojačajte malo muziku. Aspekt, mile, aspekt, aspekt je krasan. Da možeš, uđi, ajde, ajde. Uvijek krasan. Thank you.
Kako se, izvini? Ne, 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 mora... Treba grupna fotografija posle. Krenite se, rekao je malo... Učite se, ludila, ne znam. A reći nam ti što da radim. A ne mogu ja mnogo da pričam, ono. Ne mogu mnogo pričati, samo se okrećite, radite nešto. Ne, okrećite se ili radite nešto, ispozirajte, ustanite, nešto, ono. Ajde. Pa šta čekate? Idemo, dolari! A nemam baš mnogo uslova i ugla zbog toga. Ovdje mi je i zbog svetla malo bolje. Aj, stanite tamo, sa druge strane. Možete da se prskate. Da, da. Malo više vode. Da, više vode. Više vode, ha. Ajde, Marijana. Tamo, u ovom. Garderobe. U njenu garderobe. Malo se okrenite. Šta je bilo sa poljupcem? Možeš neko sad uđi. Ajde, neko da uđe. Ajde, ljudi, možemo. Ti ga ću tu na obodima, sedi pa se to malo pusti. Da? Ne za se. Ja vam kažem, žabe što kuvali štikle, ide tu baze. Da, svi se slikamo. Da, ljudi. Ja to volim. Jedno po njega se kuva slikla. Ništa lepše da se pruši da veliki. Malo se okreni ili nešto, da ne budeš samo u mestu. E, može tako. Ispravi leđe. Glava gore. Možda ustaneš sad jedan put tu samo u vodi. Malo glava gore. Sada sljedeće, mogu se sljedeće dvije djevojke ne kuđu. Teodora, neka dođi sam. Marijana. Ko je Teodora? Ne, jedna djevojka, Teodora. Neka sama uđe. On stani tamo na sredinu. Na sredinu bazena stani. Ovdje, pa ću kopati. A, okej. Možeš tu.
Da je u Photoshopu skivi. Malo su kreni. Ja i ti možemo kao Stanio i Olio. Da. Ostani tako. Za seksi magazin. Ovdje se imaš ona za dana te kuće. Tako da se i kuće razlikuju. Znaš te koji ti ti po tvojoj grupu živiš, ima bizare se zove. Bizare. Niki, ja znam da si ti jako bolestan, ali... Okreni se malo. Što bi rekla Marta, čuti ti mi u fejšu. Dobro, okej, okay. Samo sekund. Ajde sedi ovdje. Sedi tu na ivicu. Može glava nazad, slobodno. Reci mi ponovo, Isidora, koje devojke se rekao da se pridruži? Ajde, zaboravio sam i meni, Isidora, reci mi kako se zove onaj najjači Riki? Ako može, Subena na radio, od Riki Iglesias. Mislim da možete sad vas dve. Da se pridružite, da se pridružite. Čekaj, nema izlaziš, mogu i njih dve još duđu sa tobom. Jadranko, onaj Hrvat, onaj paparaco. Da, da, vas tri zajedno, pa će poslije pojedinačno da ih fotka. Jadranko, Britanović. Pa nije Vica, Jadranko, jedan neću nije paparaco, neću. Ide na Adaris, da? Šta je sa Dragicom? Šta je sa Dragicom, Milena? Milena, sela si nešto prljava. Okrenite se sve tri na drugu stranu. Ne, na drugu stranu. Tako. I sve tri glave malo nazad zbog svetla. Idite korak nazad. Korak nazad. Sve tri. Pa neće da padne, tu dok do ivice. Evo, no! Ako nam se, ajde da se slike. Dobro se slikala kad imam ovakvu ribu. Da, pa i to su kada. Sad mi okrenite leđe sve tri. Ja ću ovdje da stanem, a tamo vi stanite i okrenite mi leđe. Ovdje do ivice bazena, ne, do ivice bazena. Do ivice bazena ovdje stanite. Da, i okrenite mi sve tri leđe. Ne, sve tri leđe mi samo okrenite. Sve tri mi okrenite leđe, stanite do ivice tamo gdje ono za dubinu. Ovako? Da. Ok, okrenite se ka meni. Ok, sad samo njih dve. Samo njih dve. Isidora, te ništa te ne čuje. Molim te, ponovi mi ponovo. Baš me slabo čuje, ovdje ide muzika, ja ne mogu da stavim iz strane. Reci mi ponovo samo. Ja sam rekao... Thank you.
čipke. Sad ću doći s ove strane. Adriana ovdje treba da se pridruži. Da im se pridruži. Stani tu sa njima, nešto radite malo, ono, džuckajte to. Možete, čučite. Tamo na sunce, nikako hladno, sunce. E, možete sve tri tako raditi, kao što se ona naguzila, tako sve tri ona. I sve tri pogledajte mene. Možemo sad negdje ponovo tamo. Možete da stanete tamo skroz kod onih drugih stepenica, sa druge strane. Da izađete iz vode sa druge strane kod stepenice. Izađite iz vode i stanite na druga strana bazena kod stepenice, tamo gdje ona ulazi sada. A ne u vodi, nego napolje. To je podvodna slika. Hoću samo da izađu tamo da se fotku, pa ću doći ponovo. Adriana, ispravi na mene. Daš mi ovu fotografiju, ej, dobro je to tijelo, daš mi ovu fotografiju, Gabrile, Gabrija. Uđite, uđite sad ponovo u vodu i poklasite se sve tri. Vrčkajte se, da. Nek se poklasi sve tri, da. Suve se ko bagna, nek malo poklase. Pa može ti kosu, da. Kako si ti kvaran pedofil, stari. Ko kija? Pitajte žutu bazenu. Evo je. Da, da, uđi noći. Da, da, da. Šta je sa Gordanom? Ja, nemoj duboko samo. Da, može. A u štali? U štali ću. Ne, u štali. U štali. Ja
Pa ništa, to što i one rade, nekako se sve zajedno radite nešto. Gde je Nadežda? I poklasi kosu. Poklasi kosu. Evo je pička do bola, ajmo raditi. Koga da zove mi? Koga je samo mi ponovi koga da zove? Koga da zove ponovi ponovi nečerke od zvučnika, možeš glasnije da im ponovi ponoviš. Ko treba još ljudi, samo jedinicu? Možete da ustanite malo, malo ustanite. Čekaj, moram da se sklonim od zvučnika, ne čujem te, kaži. Ajde, si ponovno, to treba da se sad. Zovite Minu i Lunu da vam se pridruži. Luna i Mina. Luna. Marija, ko je ovdje? Mija i Luna. Mina i Luna, neko se pridruži. Sad mi sve okrenite leđa. I gledajte u mene sve. Pa nađite, malo se skupite, može, ima mjesto. Da, sve me gledaju. Okrenite se malo sad i nešto džuskajte ili nešto radite. Ja sam ulepšam sad. Možete da se prskate? Da. Prskajte se malo, ajde, prskajte se i nešto radite. Thank you.
stanem s ove strane. Ne moraš. Nadi za zguza od preheda. Ne, mislim te ćemo odsponovati, samo da se sklonimo zvučno. Adriana treba se namisliti da se vidi guza, a onda idu, ide cik-cak, ide cik-cak, guza grudi, guza grudi, tako se namestite. Daro, hvati je guzu. Stani, gdje? Šta se mešaš ti? Ne mešaš ti. Mestite se, nek ide cik cak, ono. Jedna nek se okrene, jedna guza, jedna grudi, ajde. Miki, od svi vas jedini ima razpo. Sve i boja. Staro, lepše bi ti bilo da malo poklasi. Poklasi. Da ruke mišta. Grajeve, ne. Šta, to je to? Mišio, pomeri se. Ovde? Da, ovde. Ne, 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 tamo, tamo, baš tu. Ljudi, baš ma pomešao. Ajde, ono. Evo, ima je. Čekaj, kako je išlo, brate? Nije tako. Ali ja da ja ne napravimo kupače, brate. Ja sam bio pored nje. Ana, ja ću ovdje, ti tamo, pa neko da je išla. Ja ću onda sad dođe ovdje. Ja ću između Nadežde. Onda ne možemo noge, Ana. Ima od kada je ovo radila?
toplom vodom. Jo. Ne, ne, sad. Ima jedan mesin, znamo ovdje. Da? Da, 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 da. Ajde, ustanite sve i stanite gore. Da, prema, to sad da.